I dobro jutro svima, vlogmas dan broj 2, ja mislim da će biti. A šta se dešava, čistim zube, rekao da vam svi malo detalje, zato što ne snimam baš skroz u kući, pa ono kao, evo je Sofija koja hoće da uzme da čisti zube. Takođe, uglavnom, četkica, nedavno sam uzela ovu i baš mi je jaka nekako, ne znam da ste probali, ali uglavnom ovo, čujete, ali baš je jaka. Tako da ja nekad polovinu uključim, polovinu isključim, ali evo ono kao. Kafu sam popila, još sam nisam našminkala, sad ću se šminkam, uglavnom, htjela sam da vam pokažem, juče sam prala kosu, danas stavljam ovo ulje kao samo na krajeve, pošto baš sam pročitala nekada da bi trebalo ovo preskačem. Juče sam stavljala Olaplex broj 6, to je posle pranja, i onda mi je uvlažnjena, hidrirana kosa, tako da ona to sve upije i dan posle, na primjer, stavim ovo i onda mi bude onako sva nežna. Uglavnom, ovo kao kažu da nije loše, ne znam, pišite. Uglavnom, znam da postoji i Olaplex ulje, nisam ga naručila zato što još uvijek imam ovo, pa ću onda posle toga da naručim njega kada ovo istražim. I doručak uz boks, gledamo Mike Tysona i Roya. Ovdje sam namešala tvorog, ne znam kako da vam objasnim, imamo tvorog, sir, smetanu i šećer unutra. Ovo dečice stvarno obožavaju da jedu. Evo kako izgleda sve. Hope you like it. Ne znam ukus, ali ovo stvarno vole i Filip i Goša da jedu. Lav ne voli, ali oni sa zadovoljstvom jedu. Tako da kao možemo usnula, da kažemo, pred pravog doručka. Tako da, eto. I naravno kad ja pijem 3 u 1, pošto to volim, a muž hoće u kafu koje nema, pa moram ja sama da je menjam. Tako da imamo ovaj mlin, vanjska prizora, i ovu kafu, tako da ćemo sada da je usitnimo, stavimo ovde i tek onda kuvamo. I rešila sam da vam snimim malo detaljnije. Pa mi recite da li vam se više sviđa tako da vam pravim vlogmas ili kad već izađemo napolje. Kafa, kako dobra. Dalje kako ovo radi. Znači ne vidim što radi, nije ta strana, pa ovo zatvoramo. I treba se pritisne i to. Kada smo završili, to izgleda ovako. Sad ja to prelijem i nastavim da kuvam. I moram se da prolijem malo i potpunisam, ali evo je. I završam sa šminkanjem i neko mi pitao olovku koju koristim, bukvalno Impala, zato što sam izgubila, tako da koristim ovaj i broj 234, znači savršeno se, baš sam gledala juče da mogu ga kupim, nisam našla, tako da 234. Snimala sam vam video upravo, idem sad napad i snimat ću vam vlog, Sofija nervozno sad se probudila, tako da sorry, nisam ga završila, da ću u drugom videu, drugi dan. Šta se dešava? Goša. Filip će njega da vozi. Ja vozim Sofiju. A Lav spava. Ne znaju što vam hoće. Ljudi, konačno da vam se snimim. Nisam izašla napolje zato što nisam stigla, zato što je vreme katastrofa, do 7. Trebamo da budemo kući, zato što treba prizirka da dođe da ih šiša, jer nas da li ćemo sve to da uspimo, uglavnom muzika plus ovdje, tako da ne znam što ćemo da snimimo, ali je. Žolicu sam, banana. Uzimamo slago, da nas stignemo da jedemo. Ljudi, evo nas kupujemo Baskin Robbins sladoled sada, znači ne, mislim da je džava sit kopčom, sad ću ja to da jedem, umjesto da ručamo, ali dobro, posljedno da ručamo.
I вот эту еще. И господица и уст. Ово је Филипов избор. Вкусно? Даш мами? Можно? Ovo je moj izbor kao i uvod su karamela, nešto sa orasima i ne znam ja što je više. Uglavnom, Filip da proba sve probi. Lavko iz Pava, uglavnom na to. Znači imamo čarape nekog od braća, koja ona nosi i sedimo. Ljudi, polomila mi se salak, tako da sam uzela evo sad ovaj, pored onog mog svetla. Uskoro krećemo kući, zato što nas čeka frizer, kako ne čeka nas još, za 45 minuta treba dođu, trebamo da idemo u keš, prelazimo u keš, tako da evo nas kod automata skidemo pare i to bi bilo to, ja mislim, samo smo se malo prošetali, Lavu nije baš najbolje, tako da idemo u kući, vjerojatno se to neću obdavište, tako da ono kao, ne znam šta me, boli ga uvora što malo. Ljudi, trepamo je, znači sada je nedelja, korona time svuda, a ovde u tržnom centru bukvalno ne može da se prođe, tako da mi bili bukvalno sat vremena i to je to što smo pojeli, slavili, kupili igre i krenuli zato što u 7 dolazi frizerka i šišaju se dečica i muž, a mi ćemo pričamo šta ću ja da radim sa kosom za koji dan. Da. Ljudi, kućno izdanje, Tamila, moja ljubav Tamila koja je smršala 5 kilo, skoliko ti je pohudjela? 10 kilograma smršala, ljudi, 10 kilograma, minus 10. A? Da, kada stavite protezu, u glavu, da mi hoće hoditi. A? Ne može pohuditi, a ti mi brzi. Kaže, ako ne možete da smršate, onda stavite protezu i super. A ti, pojte mi slušati, da? Ćemo da stavljamo moju kosu. Ali nećemo se farbati još mesec dana. Pa ćemo onda da radimo airtouch. Jel da? Airtouch tam je? Prvo bi dobrošim. Otiske, prsti. Znači, zimnja idila, ljudi. Kako je dobro. Znam da nema snega još ovaj kod nas, tako da... Hello. Provodili smo, to jest sad smo otvorili vrata Tamili i idemo sa Lavom na trening. Znači, gledajte, smrzla sam se, ali moja bebe jakna me greje koja je stara ne znam koliko godina, ali obožavam jer je kratka. Uglavnom, evo, idemo da treniramo malo, večerali smo i kreće spavanje. Idemo da spavamo zato što sutra Lav ne ide u obdanište jer je već imao temperaturu, tako da bolje mi da ne rizikujem, pa ćemo da vidimo kako će se osjećati sutra. Uglavnom, nemojte se cimati, nije korona, nego smo se prehladili, jer vidite kako je ovde vreme. Idem! Ljubim vas puno, završavamo ovde ovaj vlog. Ćao! I otvaram ovo čudo, da bih mogla da vam snimam video, jer nemam onaj stalak. Nisam mogla da nađem baš onaj deo, jer moram da imam posebnu prodavnicu koja prodaje određeni delo, tako da uzela sam ovo. Vidite, ćemo da vidimo kako izgleda. I nemamo šta nam je još stiglo. Broj 5 i broj 6. Koji je bio potrošen. Sve su potrošenim proizvodima. Ali koliko buva dvija? Šta? I ljudi, 12 sati je. Znači, toliko mi se spava da vi ono kao ne kapirate. Idem sad da popravim šminku i da vam snimim još jedan ili još dva videa. Zato što imam kosu nadograđenu i da ne propadne, da ću da spavam. Tako da popravit ću malo šminku i da vam snimim nešto. Znači, komiram se i to bi bilo to. Što se tiče ovog vloga, deca smo samo što smo uspavali, ja i muž. Kažem, znači, tako sam umorna da vi ne kapirate. Znači, mislim da vidite kako sam. Izgledam kao kreten, ali šta da se radi. I znam da mi u ovom vlogu nije bilo jako puno. Rešila sam da probam, da vidim da li vam se više dopada ova vrsta vloga kada vam pokazujem, na primjer, neki predmet ili šta radim, šta ovo, šta ono, a manje sebi ili mogu i sebi i to. Uglavnom, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal, onda se da vam se dopada vlogmas i kažete mi da li vam se dopada više ova vrsta videa današnjeg ili, na primjer, jučerašnjeg, da bih ja skapirala. Ljubav vas puno!
istegut mi, bit će baš puno interesantnih stvari i bit će različit vlog, neće biti sve isto tako. I ljudi, evo sad vam snimam drugi video koji je, ne znam o čemu, nisam još smislila, sad ću neki story time, pošto nemam blage veze što ću vam pričam. Uglavnom, to bi bilo to sada, stvarno završavam ovdje ovaj vlog. U vlogmasu će biti, ja mislim, vlogovi i bit će neki story time ili tipa neki obični video. Zavisi, ali mislim da će biti tako, potrudit ću se da bude što više vlogova, ali naravno nisam u mogućnosti stalno da vam snimam, da se pripremam kao ostali, na primjer, youtuberi koji mogu slobodno da se kreću bez dece, da idu ovamo, da idu nam, pošto meni deca mogu da, znači, obdanište, sekcije, može neko da bude bolestan kao što je dobio lav temperaturu i koji neće sutra, na primjer, da ide u obdanište, da sam ja samo sa Lavom i Sofijom kući, tako da ono kao da izađem negde ne mogu, tako da eto, ali bit će svakog dana videa, tako da stay with me. Ljubim vas puno, volim vas i nastavite da me gledate. Ćao!